Dragi naš narode, mili rode, hvala vam što ste danas došli u ovaj sveti hram Svete Petke, Paraskeve, da proslavimo njen praznik. Zaista veliki je blagoslov biti u ovoj crkvi, služiti, pomoliti se u mestu gde su skoro jedan vek čitav bile njene mošti. I one su sobom osvetile ovo mesto, da ono čudotvori i po njenom odlasku. Eto, čuli smo danas jedno evanđelje o mudrim i ludim djevama. Jedno divno evanđelje Hristovo sa jednom poukom kako treba mudro u ovom životu živeti. E da bismo se udostojili Carstva Nebeskoga, e da bismo se pokazali kao dostojni sinovi i kćeri Božije. Danas smo se sakupili ne toliko da ištemo pomoć za sebe i neki blagoslov za sebe, nego da učestvujemo u toj radosti velikoj, radosti njenoga praznika, one slave koju je dobila od Boga. A čudesan je njen život, veoma čudesan. Ona je proživela kao jedna od nepoznatih u ovome svetu. Povukla se u jedno pustinsko življenje, živela je u tihovanju, u molitvi. Čudesna snaga je bila potrebna tolike godine proživeti, a ne vidjeti ljudskog lica. Ništa teže čoveku nema nego kad ne vidi lice ljudsko naspram sebe, kada je sam. Ništa teže od samoće nema. Ali ona nije imala tu samoću, nije teška bila samoća od ljudi, koliko je teška u stvari duši samoća od Boga. A ona nije bila sama što se tiče Boga. Ona je uvrstila se u prijatelje Božije, okružena anđelima Božijim, u krajnjoj oskudici je živela i neugodnosti. Znate kakva je pustinja, ona nema ni onog najosnovnijeg, nema dovoljno ni vode. Tu je stalno prisutna glad i žeđ i smrt pred očima. Živeti u pustinji znači pokazati se kao jači od smrti. I imati stalno glad i žeđ. Ali ta glad i žeđ telesna nju je stalno posticala na onu jednu veću glad i žeđ, a to je glad i žeđ za slušanjem reči Božije, glad i žeđ za gledanjem lepote lica Božijega. Zaista, mi koji živimo u ovome svetu i koji smo navikli na raznorazne ugodnosti i raznorazne radosti koje nam ovaj svet pruža, teško nam je umom da shvatimo jedan takav nebeski način života. Da je čovek u telu, da je ljudsko biće, a da se liši zajednice sa ljudima i da se čitav život odvoji u jednu samoću, u jednu neprestanu molitvu, u jedan vapaj iz dubine duše, jedan vapaj kojim su se ne jedan nego mnogi bezbrojni vapaji da iz dubine duša traži svoga tvorca. Ima li mudrijeg načina života osim da svo vreme svoga života posvetimo Bogu? Malo ko od nas ima snage za tako nešto, a posebno za jednu žrtvu kao što je imala prepodobna Petka Paraskeva, koja od svoje mladosti se usamila, imala je mušku hrabrost da se odvoji u pustinju, u jednu neizvesnost, u jednu borbu sa smrću i da se pokaže kao jača od smrti, jer je verovala u vaskrslog Gospoda Isusa Hrista i provela je život nepoznata. Nikad pohvalu nijed koga nije dobila.
nikad do svoje smrti. Uzela jedan veliki podvig na sebe, baš ono što kaže Gospod, kako možete biti istiniti vi koji tražite slavu jedni od drugih, a slavu koja je od jedinog istinitog Boga ne tražite. Eto, ona upravo nije tražila slavu od ljudi, nego od jedinog istinitog Boga, i ona je svojim životom iznad svih naših pohvala. Naše reči su tako male da bi pohvalile ono što ona jeste. Kao što i Presveta Bogorodica, o njoj jako malo znamo. Samo par reči koje je rekla, evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po reči tvojoj. Ili nemaju vina i tako par reči, ali vidimo njenu simfoniju sa Tvorcem. Ono što je nama u ovom svetu veoma bitno, je bitno da mi u dubini našeg bića doživimo ko je Bog, ko je Tvorac, a ko smo mi kao njegova stvorenja. I da mi tako vežbamo sebe da svoj um ologosimo, da ga učinimo nebeskim i da steknemo misao Hristovu, da ne razmišljamo kao sav ostali svet, nego da na sav ovaj svet gledamo nekim drugačijim očima, Hristovim očima. Ali to se ne može tako lako steći. To su dani i dani duhovnog udubljivanja i sagledavanja u naše biće. Posebno pogoduje tome samoća, posebno, ali ne bilo kakva samoća, nego samoća sa verom u Boga, sa nadom na Boga, samoća sa podvigom našeg bića da prevaziđemo sebe. Tada možemo ugledati i sebe onakim kakvim jesmo, možemo steći hrabrost da stanemo pred ogledalo svoje duše i da vidimo sebe onakvim kakvi stvarno jesmo, a ne onakvim kakve bismo želeli sebe da vidimo ili da nas drugi vide. Da budemo slobodni od ljudskih pohvala, da nam one ne trebaju, da samo težimo jednoj istinskoj pohvali koja je od Boga nebeskoga. Pohvali koju je težila prepodobna Petka Paraskeva. Da se učimo da se oslobađamo od svoje sujete, od ispraznih stvari, od onoga što prolazi, a um svoj i srce svoje i biće svoje samo da usmerimo na ono jedino potrebno, na nebesko. To je stalno otimanje iz našeg srca ka Bogu. Otimanje nečeg najlepšeg što imamo da svom Tvorcu damo. Imajmo želju da i mi njemu nešto damo. Ne samo da tražimo da on nama da. A Gospod kaže, sine, daj mi srce tvoje. Potrudimo se da svoje srce usmerimo ka Bogu, jer će onda iz našeg srca izlaziti dobre misli, dobre želje, dobra dela. Tada ćemo biti zaista preobraženi, tada ćemo biti zaista sveti, tada ćemo biti ono što Bog želi od nas. Krštenjem smo se obukli u Hrista. To dostojanstvo, te prelepe odeće Hristove, te blagodati krštenja kojim nas je Hristos obukao, to dostojanstvo treba da sačuvamo do kraja. Na kraju našeg života vidjet će se da li smo bili u redu mudrih ili u redu ludih devojaka. Da li je naš podvig bio uzaludan ili imao smisla. Ako budemo uspeli tu rizu Hristovu, tu blagodat krštenja u nama da očuvamo neupravljanim, dobit ćemo velike pohvale. Ako ne uspemo da je očuvamo, teško nama od sramote koja će nas obuzeti. Zato Gospod i kaže da bdimo i da pazimo. Da bdimo, da čuvamo sebe, da ne budemo ulovljeni od lukavih demona, nego da se pobednici javimo. Bog nas hoće da budemo pobednici. Zato, braće i sestre, radujemo se ovaj svetli dan kada je Bog proslavio svoju ugodnicu prepodobnu
Paraskevu. Ona je Boga proslavila u liku prepodobni. Prepodobni se nazivaju oni koji su svetost stekli u monaškom načinu življenja. I, ali ona je među prepodobnima posebna. Ona nije živela u gradovima. Ona je živela u mestima gde se ne živi. Stekla je naziv jednog pustinožitelja. Stekla je blagodat koju su stecali oni veliki pustinožitelji kao što je Jovan Krstitelj. Ona u ženskom biću izvojevala je jednu duhovnu pobedu i u starosti svojoj došla je među narod obogaćena sasud Božje blagodati koji se izliva na sav narod. I opet skromno poživela kao strankinja, nepoznata. I onda su je tako skromno, možda reći i bedno sahranili, na mesto za strance bez počasti, prosto zakopali. I Bog je nakon mnogo godina proslavio u jednom čudesnom otkriću, jednom čudesnom delu, kako je otkrivene su njene mošti, ali u viđenju njene slave kao carice na nebu, okružena anđelima i sijanjem one božanske slave. Eto, čitav život je izbegla pohvalu od ljudi. Ali taj sasud blagodati, blagodat Božju koja ona stekla za života, ostala je da počiva na njenom telu. I ljudi su prepoznali tu silu Božju. Kaže se da sila Božja nije da se taj duhovni život ne odvija u premudrim rečima, nego u pokazivanju sile Božje. A upravo sila Božja se pokazala preko njenih svetih moštiju. Njeno telo koje ima moć, ali onu nebesku od Božje blagodati. I svi pritiču tim moštima da bi dobili osvećenje, da bi dobili njeno posredovanje, jer mnogo je moćna pred Bogom molitva pravednika. Zato i mi pristupamo njoj, kao slabi, kao raslabljeni, kao oni koji ni svoju reč jedva da održimo, a kamoli nešto više da kažem. Tražimo je da nas okrepi duhovno, da u ovim vremenima, a ovo je naše vreme koje je Bog dao da u njemu živimo, da nam da snage, da nam bude ona dobar primer, da i mi ne žalimo sebe i da krenemo putem podviga, a ne samo putem ugodnosti koji nas samo raslabljuje. Put hrišćanski, put podviga, put krsta. Neka bi nam prepodobna Petka Paraskeva pomogla da se ugledamo na nju u služenju Bogu, da se ugledamo na nju u traženju Boga, da se ugledamo na nju u njenoj neizmjernoj ljubavi prema Bogu. Da i nama cijeli života bude da ugodimo Bogu, da saglasimo svoje misli, svoje osjećanja, svoje reči, svoje dela s onim božanskim. Da preobrazimo svoj um i da ga osvetimo. Braći i sestre, nemojmo biti nemarni prema onom što je večno i spasonosno. Nekad bi nam molite prepodobne Petke Paraskeve pomogle da se ugledamo u nju. Neka ste Bogom blagosloveni i prenosim vam pozdrave njegove svetosti patrijarha srpskoga Porfirija. Amin.